mali Marko. Halo, dobar dan, da li je to služba za zapošljavanje? Da. Ja zovem u vezi mog brata. On je prijavljen kod vas, pa me nešto zanima. Kaže. On mora da se javlja svaka 3 mjeseca, je li tako? Yes. I uvek mora lično? Uvek lično. E vidite, sad je ispao problem što je on morao hitno da putuje u inostranstvo, pa sam ja mislio da vama donesem laptop sa internetom i da se on vama javi iz inostranstva preko Skype-a. Ne može tako. Mora lično, takva je procedura. Kad se bude vratio, obnovit će se javljanje, tako da to ništa nije strašno. Ali to će biti lično, on će lično da se javi preko Skype-a. Ne, to nije lično. To nije lično, to je Skype. Kako nije lično? To nije lično. Pa svi bi se... Ali on će da bude sa druge strane, neće da bude niko drugi. Pa svi bi se tako javljali, ne može, znači... A što se ne javljaju tako svi? Pa nisu pametni kao ti, verovatno. A moj brat je jednom čak bio na razgovoru za posao preko Skype-a. Dobro, u redu, to je u redu. I tako je dobio sad posao. Ali mi nismo inostranci. Mi nismo tamo negdje. I sad je dobao posao da bere pomoranđe u Grčkoj. Dobro, super. Neka ide, u redu je. Kad se bude vratiti? Doću ja za sat vremena. Sve jedno, da li ćeš da dođeš ili ne, ono što sam ti rekla ostaje. Znači ne može preko Skype-a? Ne. A preko Vibera? Ne. Uz osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Prijatelj malog Marka na Radiju S. C-Vitana. Za obične superheroje. Vitaminka Prilep.